Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas za vas snimam full day of eating. Proći ćemo kroz sve moje obroke da vidite šta jedem. Ovo je dakle prva faza definicije, odnosno gdje nije maintain stanje održavanje moje neke forme, nego neki blagi deficit koji će naravno iz nedelje u nedelju da se menja. Tako da neću, rešio sam da kad snimam ovakve videe u buduće snimam samo hranu, znači vidjet ćete bukvalno sve obroke, ne da širim kao što sam u nekim prethodnim videima radio gdje bi bilo da kažemo day in life, nego ćemo sve obroke da prođemo jedan za drugim, onako kako dan odmiče. Prvi obrok, drugi, treći, imat ćete sve napisano ono što jedem i na kraju videa, znači ostanite do kraja da vidite gdje ću vam pokažem kompletno makrose, proteine, ugljene hidrate, masti i koliko to ima kalorija u jednom mom danu. Dočekajte. Evo, Dunjica je moj pomoćnik za današnje spremanje. Prvi obrok, kako to nalaže, jaja, panać, ovsene. Inače, moj prvi obrok je pre-workout meal. Znači, jedem ovo, 2 sata kasnije idem da vežbam. Vidjet ću naravno i odmah i post-workout meal i sve obroke dalje. Ja ću malo da ih spremam jer mislim da će tako da bude interesantnije nego da samo spremam gotovo jela i da vidite. Nego samo da spremi žena i da vidite. Da spremi žena, da, i da vidite te obroke. Nego ću da vam pokažem i pripremu tih obroka jer opet kažem, bit će malo interesantnije nego da ste ostali, da kažem da samo vidite dok jedem ta jela. U prvom obroku imamo 4 cela jaja, 50 grama spanača. Ja volim da ubacim po neki začin unutra, sad ćete vidjeti koje koristim. Znači, jednostavno, himalajska so, ko može da kupi, neki kupi, ona jeste do duše malo skuplja, ali je bogata jodom, pravi razliku, znači ne mogu da kažem da ne pravi. Malo biber ubacim ovako i ovu običnu alevu papriku. Znači, jaja su spremna, panać jednostavno uzmite i skuvate ga malo. Znači vi, ljudi, možete da koristite ovaj plan, ako stanete do kraja videa, bukvalno da vidite svaki obrok i sve ono što jedem kroz dan, ovo je jedan plan u ovom trenutku osmišljen, vidjet ćete još jednom kažem na kraju videa koliko kalorija tu ima, makrose, proteine, ugljene hidrate, masti itd. Možete iskoristiti kao svoj i da uštedite neki novac, ali svaki plan, i to ne kažem samo da bih rekao, svaki plan je individualan. Znači, ovo je sad napravljeno za moju trenutnu kompoziciju tela, za moj trenutni odnos masti u telu, mišića, aktivnost. Znači, imam 6 treninga nedeljno sad, dalje aktivnosti kroz dan, šta radim. Znači, svaki je individualan. Ali možete da iskoristite kao bazu, pa do osnovu ovakvih obroka, ako vam se sve ovo kroz dan bude svidjelo što jedem, da iskoristite i da sebi nešto ukombinujete, mislim svakako će bude bolje nego neko ko nema nikakvu predstavu, eto. Tako da to sam htio da vam kažem. Lajkujte video, subscribeujte se na kanal, pre nego što preturim ovo. Znači, spanać ide u vodu. E sad, dok se krčka spanać, drugi deo obroka, to je prvi da kažem deo obroka, gdje jedemo jaja i spanać. Drugi deo obroka su ovsene pahuljice. Znači, morate da imate neki unos hidrata, bilo kojoj fazi, ja ću, znači vidjet ćete, snimat ću vam još neki full day of eating, imat ću hidrate i u nekim, bukvalno, posljednjim nedeljama prije nekog fotoshootinga ili nebitno za šta se god vi spremate. Imamo 40 grama ovsenih pahuljica, tačno 40 grama ovsenih, onda imamo ovdje već žena izmerila 150 grama, ne, 100 grama. 100, da. 100 grama bobičastog voća, u mom slučaju je to šumsko voće koje najviše volim, a možete da uzmete i čak i jagode, i maline, i kupine, naročito kad to posle dođe da bude sve sveže. Lep je obrok, interesantni je. I u ovo sad ubacite malo vode. Duše, voda trebala da ide u ovsene pre nego što sam ubacio voće, zato žena to bolje radi, ali nema veze, trebao sam da skuvam prvo ovsene. Dobro, kad priznaš. Pa ja ne lažem nikad što, trebao sam prvo da ubacite ovako ovsene i onda vodu, pa skuvate u mikrotalasnoj i onda ubacite voće. Baš je ono top top, mada dobro, neće to da bude sad smak sveta ni ovako, ali bukvalno kuvate jedno koliko, minut možda, jel? Jer ako ih mnogo skuvate, onda bude onako kao želatin neki bez veze. I to sam mislio da više znači bolje, dok nismo ukapirali da tako nije. Ono što još možete da uradite da vam bude još malo interesantnije, jeste da ubacite malo kakao unutra, ja to radim, i recimo malo cimet, da, i malo cimet, i to je onda još
interesantnije i lepše, naravno ko voli. Dakle, možete da koristite kokosovo ulje, meni, da kažem, najviše odgovara. Nije jedina stvar koju možete da koristite, ko neće da kupi, pošto znam da je malo, da kažem, skuplje kod nas, mislim i ovde, možete da koristite i svinjsku mast, znači slobodno, ali vrlo malo, videli ste kako sam ja stavio, ili maslaca, maslac je još skuplji, znači vrlo, vrlo malo, u to ide panać. Sad dok se ovo malo razladi, ohladi, hoću vam kažem koje suplemente ja koristim ujutru i koje ću da uzimam još kroz obroke u toku dana, tako da ću sve da vam snimim. Prvi je naravno vitamin C, ja idem 1 gram dnevno, ja imam Moto. Druga stvar je multivitamin, također jedna tableta. Vitamin D, 3000-4000 jedinica, zavisi od dana, toliko uzimam. I NAC. Svako jutro jednu tabletu, ona je 600 mg ako se ne varam, jedna tableta 600 mg da. Znači ako me pitate opet za neki savjet, šta biste trebali da uzimate od suplementacije, sem nekih basic stvari koje ja još uzimam u vidu whey-a, što će vidite kasnije naravno itd., jesu ove neke stvari za doručak. Omega 3 kroz dan vidjet ćete, probiotik, whey itd. itd. Ne zaboravite da koristite kod Lucky. Kad naručujete vaše stvari u Ogistri, gdje ćete u svakom trenutku, znači, dobiti ljudi 15% popusta na sve stvari koje nisu već snižene. Znači, one koje su već snižene, tu nemate popust jer je već dat popust, neki budu i po 20, 25 i 30% nekad od prvobitne cene. Koristite kod LUCKY, znači sva velika slova LUCKY, i imate 15% na sve stvari. Tako da je važno, ostavit ću link dole u opisu i sajta, znači kliknite na sajt, izaberite vaše stvari, danas naručite, sutra vam stiže, to je to, 15% popusta i eto, ajde da pojedemo ovaj jaj. To je to ljudi, prvi obrok, vidimo se u pripremi post-workouta, da vidite šta jedem odmah nakon treninga. Neću snimam trening danas, niti bilo koje druge stvari van hrane. Snimit ću vam, znači, bukvalno svaki trening koji radim i plan koji sam sad osmislio, 6 puta split, push, pull, legs, 6 dana u nedelji, svaki ću da snimim, znači svake nedelje će da ide po jedan klip, trening za push, za pull, za noge itd. i gdje ću također detaljnije da vam objašnjam malo koje mišiće gađamo, zašto to radimo itd. Tako da vidimo se u sljedećem obroku. Ćao ljudi, evo vam, znači, kod, da kažemo, drugog obroka, odnosno post-workout meala. Prošlo je skoro sat i po vremena, taman ja dok ovo spremim i dok odem u teretanu i krenem trening, proće 2 sata, što je neko idealno vreme od prvog onog obroka koji ste vidjeli do treninga, koji će bude nekih možda 50-60 minuta, plus kardio 20, znači 3,5 sata do sljedećeg obroka ovog post-workouta, što je idealno. Dalje ću vam objasniti timing trećeg obroka. Dakle, u post-workout milu imamo, ljudi moji lepi, 40 grama cornflakesa, evo, tačno 40 grama, 40 grama Isofugia, trenutno najbolji protein u Srbiji. Možda bi mogo da kažem i u nekim drugim zemljama Balkana, ali neću da to komentarišem. Najbolji, najčistiji protein, kad kažem najbolji mislim na to, najveća čistoća, znači 97% čistog proteina. Ostali proteini nije da su loši zbog toga, naravno ima dobri proteina i na Ogistri kao što su D-Nutrition, Aminoway, Asgard itd. ali jednostavno manja je čistoća čistog proteina u njima, znači imaju malo više ugljenih hidrata, šećera i drugih nekih stvari. Ja u ovim pripremama koristim samo ovaj, 100 grama opet šumskog voća da se popune te rezerve glikogena koje ćemo da ispraznimo na sad već poprilično jakim treninzima. Nije da u nekim drugim trenucima treniram jer mora da se nagazi u pripremama. Znači ja hoću sa vama sad da prođem, hoću sa vama da prođem ove pripreme što kroz treninge, tako što ću vam snimim treninge, kao što sam već rekao malo pre, što kroz obroke. Znači snimamo danas full day of eating, vi će budete tu, opet kažem, kao šablon, možete da iskoristite ovo što ja radim, vidjet ćete na kraju treninga, pardon, na kraju full day of eatinga, koliko makrosa, koliko čega imamo tačno, izračunate kalorije. Ja ću za par nedelja vas snimim opet da vidite u kojoj sam tad fazi, možda da vam pokažem i formu, ali mislim da neću formu da pokazujem do samog kraja, da vidite
Ovaj put će moje pripreme trajati tačno 8 nedelja, tim što sam već bio u nekoj, neću kažem dobroj fori, ali okej formi sa nekim, možda nekih 20% body fata u tom trenutku kad sam krenuo. Znači, budite tu i pratit ćemo sigurno gde možete, siguran sam da izvučete neke dobre stvari od onoga što pričam i onoga što radim koje će vam budu korisne. Onda, Airburn, ja ga koristim u ovoj fazi, dobar, jako dobar, kvalitetan sagorevač masti, jedna tableta pre treninga, pola sata. Onda imamo esencijalne aminokiseline i BCA koje pijem u toku treninga. U ovom trenutku sada ne merim, ubacujem po jednu mericu koja bi trebalo da je nekih 5,5 grama. Naravno, kasnije, već sledeće nedelje, bit će 10 grama. I kako nedelje odmiču, povećavat ću najverovatnije za po 3 grama nedeljno. I onda ćemo da merimo sve. Opet kažem, ovo je prva nedelja mojih zvaničnih priprema. Nemojte da zaboravite da koristite kod Lucky kad naručujete u Logistri. Imate 15% popusta. To je nešto što sam uspio da kažem, da dogovorim sa Logistrom za vas. Opet mislim da možda da vam pomogne svakako, jer 15% nije mala stvar, naročito neko ko ozbiljnije shvata sve ove stvari. Takođe, ashwagandu i ovaj GLR koristim odmah posle treninga. Zašto? Zato što su mnogo dobri antioksidanti i anti-stres stvari. Ja idem jednu tabletu trenutno ashwagande posle treninga odmah i jednu tabletu GLR. Moram budem iskren da osjećam stvarno benefit drugačije, opušteniji si malo, misli se razbistre, naročito sad opet još jednom trenira malo jače, intenzivnije, znači više se opterećuje CNS, centralni nervni sistem, i onda mi ovo baš pomaže posle treninga. Nekad kad osetim malo neki veći umor i to uzmem još po jednu pred spavanje. I da ne zaboravim, krea mas, odnosno kreatin monohidrat, idemo 5 grama posle treninga. Mislim da ću odradim jedan video samo o suplementaciji, gde ćemo opet da prođemo sve ono što koristim u pripremama, ali i u off sezoni, ali gdje ću malo možda detaljnije da objasnim šta tačno, koji suplement čemu služi. Ako vam je to interesantno, to možete možda da napišete u komentarima. Odlazim, ljudi, već se možda i više zadržava, mi treba nekih 10-12 minuta do teretane, da odradim trening, pa se vidimo u sljedećem obroku, odnosno trećem. Ovaj ću odati tamo, neću vam snimim, vidjeli ste šta ide. Treći jedemo u kući i to će bude prvi solidan obrok posle treninga. Ćao ljudi, evo nas kod obroka broj 3. Prošlo je nekih 45 minuta od kad sam završio sa treningom, to je pojeo onaj post-workout obrok što ste videli. I dok sad ovo spremimo, proći će možda još 15-20 minuta, što znači sat vremena od tog obroka. I sad, hoću vam kažem da je to neki idealan timing za ova tri obroka. Znači, doručak ste videli jutros, 2 sata pre treninga, odmah nakon treninga post-workout meal i nekih sat, plafon sat i po vremena, vi ste trebali da jedete. Znači, ova tri obroka su bukvalno najvažnija oko treninga i posle treninga, su najvažnija ako hoćete stvarno da napredujete, da imate, ne znam, velike mišiće itd. Znači, da oblikujete vaše tijelo. Šta imamo ovdje? Ženica je već spremila 240 grama mesa, 60 grama, odnosno 100 grama, pardon, krastaca koji je ženica već spremila i sekli itd. 50 grama integralnog hleba. Ja sam uvijek bio nekad, naročito u ovim, a vidjet ćete kasnije kad bude neki sljedeći full day of eating kako se popravlja forma. U početku uvijek izaberem barem jedan, ako ne i oba, izvora hidrata. Integralni hleb, jer jednostavno volim da osetim tako malo hleba i puno mi bude bolje u početku. Ajde onda ovako, da izmerimo sad hleb. Moja žena zna tačno iz prve koliko treba. Ajde da vidimo za koliko sam ja pogrešio. Čekaj da vidimo. Dobro, nisi laš. 53 grama i 240 grama meso u ovom obroku. Vidjet ćete šta imamo isto u sljedećem, koji će bude nekih 3,5 sata, možda čak i 4, od ovog zavisi šta i kako radim. Kao i uvijek, kokosovo ulje, vrlo, vrlo malo, čisto da vam ne zagori meso. Da vas ne slučaju ne zbuni, ovdje je spremljeno, znači i sljedeći obrok imam isto, vidjet ćete svakako, imam 240 grama mesa. Ja ću odmah da ispržim i sljedeći obrok, da ne bi ponovo posle to radio. Kao što sam rekao, za jaja uvijek možete dodati nešto. Ja ne znam, ja volim ovo da dodam malo biber u svakoj jelu, žena to ne voli. Znači, čisto malo, samo ovu crvenu papriku nekad dodam, nekad ne.
ono pola, pola i više ostane tu, ali nema veze. Up, tu smo, ajmo i ovaj obrok da probamo da sačuvamo u ovoj fazi najviše što možemo od mišića i eventualno nešto da izgradimo, ako je to moguće. Naravno u prvih nekoliko nedelja jeste moguće, kad nije preveliki kalorijski deficit, ako vežbate jako, ako sve po PS-u, možete sigurno malo da dobijete nekih mišića. U ovoj fazi takođe jedem, da kažem, čistije malo meso, uslovno rečeno čistije meso, belo meso, tako da vidjet ćete sljedeći obrok je također belo meso. Obično to bude čuretina, ali mi nije stigla ove nedelje, to jest prošle nedelje, od čoveka koji mi to donosi jer nije imao i onda ide dva puta. Znači ide piletina, čuretina i vidjet ćete u pretposlednjem obroku šta još imamo. Uglavnom je to nemasno meso, u nekoj off sezoni da kažem. Volim da jedem losos, jedem ga dva puta nedeljno i junetinu. To je malo masnije meso, hoćete da katujete na ovakvim periodima definicije, onda vam je bolje da se držite izvora proteina kao što su belo meso i riba neka bela itd. gdje imate manje tih masti. I svinjsko meso definitivno ne preporučujem zbog mnogo razloga. Možda snimim neki klip da vam samo o tome pričam, mada ne verujem da bi to bilo interesantno. Tako da, ajmo sada pocepamo ovo. Da, zaboravio sam da kažem, omega 3 idu, 3 tablete u ovom obroku i 3 tablete u sljedećem. I još jednom ne zaboravite, koristite kod LAKI za 15% popusta. Svi smo zadovoljni, ja i oni, vi sa popustom, tako da dajte tu podršku, pogledajte sajt, imate dole u deskripciji i koristite kod LAKI. To bi bilo to što se tiče ovog trećeg obroka. Vidimo se za par sati, za 3,5 sata, gdje ćete da vidite moj sljedeći obrok. Stvarno mi je drago što ćemo ovaj put kroz celokupnu moju transformaciju prođemo zajedno u vidu mojih treninga i ovako s vremena na vrijeme full deo vitim kroz da kažem ove 8 nedelje. Vidjet ćete kako je bilo stanje tad i šta možda se uradi za 2 mjeseca. Iako kažem, u odnosu na prošlu transformaciju, puno sam više imao mišićne mase, bio sam u treningu itd. I eto, ništa, vidimo se u sljedećem obroku. Eto. Ćao ljudi, posle kraće dremkice, znači obrok broj 4. Moja ženica je lepo ovo sve ovdje već pripremila. Dakle, imamo 240 grama belog mesa, jer fali čuretine, kao što sam rekao, nije dono. 150 grama krompira, ne znam šta mi je s ovom alevom paprikom. I imamo, znači, 60 grama krastavca. Svakako ćete vidjeti tu sve lepo napisano. I 5 grama maslinovog ulja. Idu omega 3, 3 tablete. Tako da je to što se tiče ovog četvrtog obroka. Menjam, bude piletina, čuretina i pretposlednji obrok koji ćete uskoro da vidite. Umeđu vremenu, ako možete, odremajte posle treninga kao i ja sad. Pomaže u rastu mišića i u oporavku. Naravno, ako možete, stajte da sednemo i da obrijamo ovo čas. Tako da, to bi bilo to, ljudi, za ovaj četvrti obrok. Vidimo se u sljedećem, opet ovaj put za 3 sata, ujedno to će biti peti i pretposlednji obrok, posle toga imamo još jedan pred spavanje, tako da budite tu da vidite šta jedemo u sljedećem i u posljednjem. Kao što sam vam već rekao, napisat ću vam sve makrose, sve ovo što je bilo kroz dan, mislim, vi ste vidjeli koliko hoće možda svakako da izračuna, ali ja ću to sve da vam lijepo ostavim tamo na kraju, pa ćete vidjeti koliko tu kalorije imamo sad kroz dan. Vidimo se, ajde kaži čao. Ćao. Ćao ljudi. Evo nas ponovo, vreme je za obrok broj 5. Jednostavno, dakle, imamo 200 grama riba, tilapija. Ja je volim, nizak procenat masti u njoj, brzo se ispeče, što ćete da vidite, i u principu to je to. Onda ide 60 grama čerija, to je 4 čerija ovako malo, i ide jedna lepa poslastica, a to je 150 grama jabuke. Opa! I to ćemo isto da operemo i da iseckamo i krećemo sa prženjem ribice. Začine koje koristimo ovdje, mislim, generalno začine koje ja koristim, jesu malo biber, himalajska so, ponekad stavim male upa preko, žena se smije zato što, ali stvarno stavim neki put, nije da sad ono, a danas sam malo više, neki. Kao što možete vidjeti ljudi, vrlo je jednostavno, brzo se sprema i sad, ja sam malo tako iseckao danas, u smislu iseckao, uslovno rečeno, spremam sad ribu i to kad se krene da se sprema, to se spremi sve u koliko realno treba, 45 minuta, sat vremena. Sat vremena, sve to pam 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 pam, imate za ceo dan.
ko na primjer radi i tako dalje, možda spremi duplo sve da ima i za sutra ili čak više. Znači ova riba možda stoji u frižideru sigurno 3 dana i belo meso i tako dalje. Znači ja imam klijenta sa kojima radim dugo, koji zbog posla i tako dalje, tako da nema nekih izgovora da ne možete da radite i ne pojavljena. Ono što možete još da uradite jeste da ovako na jabuku stavite cimet. To je video od mene, neće da kaže. Opet imam klijente koji ne vole cimet. Može laki bez cimeta, može, sve može, sve može. Što se tiče, da kažem, suplementacije, odnosno tabletica, ovdje imamo samo probiotik, koji ja također savjetujem da se uzme, barem jedan dnevno. I to bi bilo to za današnji obrok broj 5. Imamo još jedan, opet 3,5 sata od sada, možda čak i 4 sata. I to je to. U posljednjem obroku ćete moći da vidite sve makrose koje koristim u ovom prvom delu moje cut faze, da kažemo, i koliko tačno kalorija ima u svemu ovome što sam danas pojao. Pa opet kažem još jednom, možda bude interesantno i možete da koristite kao neku osnovu, ali ne bih preporučivao nikome da radi identične stvari, jer ono što radi mene i ono što je meni deficit za moje aktivnosti, nekom drugom će bude suficit ili preveliki deficit, tako dalje, tako dalje. Tako da, to je to. Vidimo se uskoro u posljednjem obroku i to je to. Ćao ljudi. Ćao ljudi, evo nas dakle, posljednji obrok za ovaj dan, obrok broj 6. Obrok broj 6. Šta dakle imamo ovdje? Bademe, whey, veganski protein i opet bobičasto voće, smoothie, odnosno šumsko voće. Ja obično koristim kazein, koji je sporo otpuštajući protein, zato što spavamo 5, 6, 7 sati, neko 10. I potrebno je jedna takva stvar koja će malo da nam uspori, da kažem, protok aminokiselina kroz telo, odnosno sintezu. I kazein je stvarno dobra stvar za to, ali ko nema, meni treba stignu ovih dana sad do Dogistre. Pa kao zamenu koristim Isofuji i veganski, sad ću vam kažem zašto kombinaciju oba. Ali ko nema kazein, ko ne može sebi to da priušti i tako dalje, postoji neki drugi način da se uspori ta sinteza, odnosno da se polako otpuštaju proteini u naše mišiće kroz cijelu noć. To su masti koje mogu da uspore, kao i mlečni proizvodi, tako da to trebate ne znati. E sad, da ne bi stavljao ovaj Iso Fuji 30 grama ili 30 grama whey-a, ja stavim 15 Iso i 15 ovaj veganski protein. Zašto veganski? Samo iz razloga jer je, ne znam da, ako ste nekad koristili veganski protein, onda znate da i on gušći mnogo bude i nekako mi bude lepši i bolje. Tako da idemo 15 grama jednog i 15 grama, gledajte ovo majke. E sad kako ja to radim, umutimo. Malo sam sipao više vode nego što to obično, evo smije se žena. Ja ovo vadim, ovo je sve vrijeme stojalo, znači dole u zamrzivaču i bukvalno je, da kažem, zaleđeno. I kad tako to ubacite tu, evo, 149 grama osa, to je to, i 30 grama badema. Ovdje imamo čaj, kamilica da bolje zajedno za bademima. Naravno, ne morate da vadite ovako zaleđene da ih stavljate kao što ja radim. Nego ja to malo volim da mi tako bude, da kažem, kao neki sladoled. Znači ljudi, to bi bilo to što se tiče obroka. Kao što ste vidjeli, 6 obroka kroz ceo dan i uvek sam imao i uvek ću imati 6 obroka jer je za mene nekako idealno. Jedem između 3-4 sata uvek. Tako sam isprogramirao sebe, imam klijente koji imaju 4 obroka, imam klijente koji imaju 5, a imam klijente koji imaju 7 obroka. Tako da sve zavisi od posla, od ustajanja, od treninga, od tako nekih faktora. Kao što sam obećao na kraju videa, imate makrose, naravno ko je malo više u svemu ovome, on je već mogao da izračuna sve to, ko nije, čuće sad i vidjet će, ovdje će stajati. Znači, u svemu ovome što ste danas vidjeli, u ovom danu imamo 225 grama proteina, 180 grama ugljenih hidrata i 70 grama masti. Sve zajedno skupa čini 2250 kalorija. Ovo je prvi neki moj unos koji sam odredio sebi na početku ovog osmonedeljnog ciklusa. Sad sam već pri kraju prve nedelje. Snimat ću, mislim, za one treće. Znači jednu ću da preskočem pa ću
da snimam onu drugu, da vidite gdje sam i šta sam. Naravno, to je sve u kombinaciji sa treninzima, kažem, imam 6 treninga nedeljno, kardiom i tako dalje i tako dalje. Znači, zato kažem i rekao sam više puta, možete da iskoristite ovo kao neki šablon, ali ne biste trebali da kopirate sve identično, jer je ovo sad za mene napravljeno, samo i stvarno vam kažem da ovo neće funkcionisati na nekog drugog. Pa onda mogu da se desi neke frustracije, bude nezadovoljstvo ili nemam pojma nije. Ali dobro, svakako kao neka baza da vidite šta i kako. I okej, okay. Eto, za par nedelje ću snimiti još jedan full day of eating u svakom slučaju. Rekao sam da ćemo zajedno da ispratimo sve ovo. Verovatno sa nešto manjim unosom, zavisi od naravno od moje forme i tako dalje. Ali i sa nekim drugim malo namirnicama da vidite šta još tu možda sjede. Iako možda ja ne bi sebi menio neke, ono što držim kao basic stvari, ja nemam taj problem da jedem. E, htio sam još da vam kažem od suplementacije. U ovom poslednjem obroku ZMA neki put popijem, neki put ne. Jer je kombinacija, znači, cinka, magnezijuma i vitamina B6, ali ja više volim da uzem ovako odvojeno cink samo i magnezijum. A nekad dodam i ovo i uzmem sva tri. Cink idem 30 grama, što bi ovo značilo, što bi značilo dve kapsule ovog, jer ima 15 mg jedna tableta, ja uzmem dve i uzmem jednu ovu tabletu magnezijuma koja ima negde oko 400 i nešto mg, skoro 500 po tableti. Ako nekad ne uzmem, dakle, dve, ja uzmem ovu ZMA još jednu, tu je malo više magnezijuma, ali imam i B6, tako da mi to bude ok. Eto, to bi bilo to, naravno sve uzeto, sve sa Ogistre, imate dole link još jednom u deskripciji, u opisu, koristite kod LUCKY za 15% popusta, to je to ljudi, hvala vam što ste gledali ovaj video, ja se iskreno nadam da vam se svidio, možete mi napišete u komentarima šta mislite, da date neku sugestiju, šta biste volili da gledate i tako dalje, pomno pratim svaki vaš komentar, hvala još jednom, lajkujte video ako vam nije problem, subscribeujte se na kanal, ljubi vas vaš brat, vidimo se u sljedećem videu. Ciao, brothers and sisters.